I pozdravljaj moji, dobrodošli u novi klip. Danas, šta radimo? Pušti tak svoj. Ozbiljno ljudi, šta radimo? Igramo 2 na 2, ja igram s ovim ovdje. Ja s mojim rođom. Znate Mašku iz klipa, ovaj je novi gost u klipu. Leksa, kako se prezivaš? Anjić. I ljudi, Hajmo da počne. Zapšajte na Instagramu. nema ko jebe Instagram. Kreće. Igraj ljudi kaj makar za čija, lopta. 3, već sad, u jednu dobijem. Ajde, davaj. Odlično. Bravo. Do 3. Po 30. Kren. Vrati, može da. Kren. Stop, rez! Ćemo? Fuck you. Što to? Bolje, efikasnije. Nisi takav noob. Nisi noob. Ne, jesi noob. Nubira, brate, pravo. Nemoj, moj. Ponovo naša lopta, zašto su slep? Žijeli stani na go, nema skoro. Kornet. Nisam pip. Sad! To, Jovane! Stigni ga! Evo je peta! Jovane! Naša. Ne daj mu. Jovane! Pa ne! Tu. Kako sam zacikao? Koji si reći? Sve smo prije. Sve na tebi. Sve na tebi. Oj! Ej, veška. Sve je na... Sve je bilo... Samo da ih sad. A jebi. Kako sam ih izvozao. Izleti! Bravo. Gol! 1-1. Ajmo. Moja! Hajte go, sam za publiku. Ne znaju ljudi gdje su nam. Evo go za publiku, evo bio. Znate, mene je kamera. Nemoj da Go za šutaš. publiku. Vrati! Prošao. Go! Kao, prođeš. Nije, da bajte vani. Dodo sam. Dodo sam ja. Dođu. Go, Na grad. raz. Ljudi, Na 2 radi. vodimo 3-1. 3-2. Kako Jovan odustao, brate. Ajde! Pusti profesional. O, kakav je to Jovan, najsi kuzala. Maš to. Slušajte sad ovako.
Posjeti Instagram profil, link će biti u opisu videa. Ali ne zajednički, nego moj. I moj. Možda samo nubovi. Nemaju klinci pojma. Stari smaj.